Kako ti se čine Gruja i Mima? Gruju svi osuđuju, svi skačete kada je njegova tema u pitanju. Šta tebi tu nije jasno i kako gledaš na celokupnu situaciju? Gruja kao da se zaljubio u ovu novu učesnicu Diju. Stvarno? Oni se ne odvajaju, da. Danas baš ulazim u pub da okačim veš kad vidim Gruja i Dija. Gde god Gruja i Dija. Ali smatram da je ona tu samo ono da on proba da skrene misli sa Mime. Ma meni je on katastrofalan. Ja sam rekla to bezbroj puta. Prvo čovjek ova ušla kaže on ima dobru energiju. Kako energiju, čovjek je totalno bez energije. Niti njega interesuje. Možda ti nisi prepoznala tu energiju. Da, bit će da je tako. Prosto čovjek, nemam komentara za njega, on se brine o Mimi, šta Mima radi, šta mu je uradila, otišla je u zatvor, ja, majko moja, strašno i tako dalje, tako dalje. Ne razmišlja o svojoj deci, ne razmišlja o tome što je radio toj ženi. Prosto on nema osjećaja i sve ovo što sam piše ove pesme, to je sve jedno klasično foliranje, ja sam to rekla. On nema, bre, taj osjećaj da je on pogrešio. On nema osjećaj za to da će njegova deca proći negde pored škole ili da idu u školu ili ne znam. Što se i desilo. Jel se desilo? Pa desilo se, pričali smo o tome. Da, ne znam. Pa, ni ne slušam kad se priča o njima jer više totalno, znači, neinteresantan mi je čovjek. Pazi kad mi ne drži pažnju. On ne razmišlja o tome, znači, ono, deca da idu u školu pa neko da kaže, evo ti ga tata sa Mimas. Razumeš? On nema taj osjećaj. O takvom čoveku ne mogu da mislim ništa lepo. Opet, i to sam rekla. A Mima, kao Mima, ona je polupana, totalno ona. Ma, ni ona njega neće vidjeti uopšte nikada izaći odavde i to je to. Mislim, ni ovdje ga ne vidi. Kako komentarišeš karakter i dostojanstvo koje ima ili nema Dalila? Kako ona bila u tvojim očima u septembru kada je ušla u zadrugu, iako si ti to tad si gledala s polja, a kako ti u očima sada? Mislim, ona u septembru i krenula da se muva sa Filipom, je li tako? Da, nego imala je, pretpostavljam, da i ti to zaključuješ, drugačiji stav, drugačije naravno, ponašanje da. I tako to. S tim u vezi te ona je bila totalno druga osoba. Ja sam mi sinoć rekla, ja ono što mislim o njoj, mislim, ja bih to mnogo drugačije rekla nego Dejan meni kaže da ja vodim računa šta pričam o njoj i o Filipu, jer to onda može da eskalira u znači, kaos. Znači, tu imaš zabranu. Pa to je nešto što gde on mene sputava da ja kažem šta ja mislim stvarno o tim ljudima i o njemu. Ali ima ona pravo da kaže, na primjer, Ani Jovanović, ej ti... Ne, naravno da ne. Da se sad ne... Dežurna, kako je naziva. Da. Dežurna je neka možda najmanja uvreda koju je Ana dobila, ali na primjer da je naziva, znaš već kako da sad ne izgovara. Znaš kako, s obzirom na sve što je Dalila uradila, ajde, znaš što je prevarila muža, ostavila ga, okej. Okay. I to ne mogu da shvatim, razumeš da je uradila, ali opet, ajde, može se desiti svakome da se zaljubi u nekoga, pa nije jedina na svetu, mislim, ima x slučajeva. I ne treba da ostaje u braku ako čovjeka ako ne voli. Čovjeka, naravno. Ali sve ono što je radila nakon toga, ono svađanje s Dejanom i sve to, pritom i sad, sva ta poniženja koja ona trpi od strane Filipa i sve one reči koje izgovaraju, i on njoj, i ona njemu, i onda ona ustane i komentariše nekog, smatram da je izgubila totalno legitimitet i kredibilitet da bilo koga šta komentariše i da priča šta vi ste ovako, vi ste onako. Znaš, meni je fascinantno kada pojedine osobe naprave stvarno pakao od svog života i ponize se najstrašnije. Ja smatram da je njenoj porodici katastrofalno kada gleda sve te scene, kao što znam da bi mojima bilo, ne daj Bože, nikome. Mislim da ne razmišlja uopšte o tome, njoj je samo bitno da, eto, da i njoj i njemu, ja sam to rekla, njima je bitno samo da se priča o njima, da se priča. Nigde sramote, nigde ničega, nemam pojma. Ne znam kako bih objasnila to. To ljubav ne može da bude. To ljubav nije, po meni. Šta im predviđaš, šta prognoziraš? Šta neko prognoziram? Neko si ko je tu sa njima i posmatraš sa strane? Da. Pa ništa, ja smatram da će se oni tu još svađati i... Koliko ostalo do kraja? Mjesec dana do kraja. Smatram da će se svađati tu, da će praviti haos kao što su pravili do sada. A vidiš ti, Dejan, na primjer, ste našli foru, zovete se Mau, tako, Mau i to. Iako to onako meni malo ide na živce, ali nema veze. Svima ide na živce. Ali slatko opet i romantično. Možda oni da isto uzmu tu foru, možda ne Mau, ali na primjer Av, znaš, pa kao, pa eto možda upali, ja sad ne znam koje rešenje da nađemo. Ima li ga? Nema za njih dvoje rešenje. Oni će se klati tu do kraja realitija. Nakon realitija ja isto smatram da stvarno ne može ništa biti od njih, jer oni napolju. Ako su ovde ovakvi, kakvi će biti napolju? Kako ti mišljenje o Milici Veselinović i na što je sve ta devojka spremna? Sad ćeš se iznenaditi. Meni Milica nije toliko katastrofalna kao što stvarno
ljudi nju komentarišu. Ok, ona, jedina stvar gde ona pravi grešku u njenom i mensurovom odnosu jeste to što ga udara, znači što ga maltretira fizički, to je katastrofalno, to ne sme da radi. To je jedina stvar gde ona greši i da kažemo što ne zna da se zaustavi kad vidi da on kreće da lomi, da radi neke stvari inače. Smatram da je Milica jako pametna. Jeste elokventna i zna vrlo da komentariše, da, da, da situacije promatra. Mm-hmm. Vidite kako sve. A da li onda, evo i na taj način ćemo da završimo, da li je onda u pravu kada ona analizira, na primjer, Anu Jovanović i kada je komentariše, znamo na koji način je komentariše i u tom nekom ženskom zadrugarskom sukobu, čiju stranu zauzimaš? Pa šta ona rekla za Anu, da ne znam, ide napolju sa muževima i to? Pa ide sa muževima svojih drugarica, to sad Milica tvrdi. Takođe, ajde, bilo to tačno ili netačno, ali Milica tvrdi da je ona niskomoralna, laka devojka, da nju Jana Jovanović ne može ovde da drži moralne pridike. Dobro, Ana je ovde... Mislim, ja sam sad ovo uvio u tri celofana, to ti je jasno. Ana je ovde pokazala, nije sad pokazala da je nešto moralno, naročito. Šta da ti kažem? Milica je bila samo sa Mensurom ovdje. Ona nije bila nisam. A da li je Mensur u pravu kada kaže ja da ovdje od početka nisam sa tobom i da ja nisam poturao svoje leđe, svoju kičmu, ti bi ovdje išla od jednog do drugog i pokazala bi se mnogo drugačije? E pa sad to ne mogu da znam. Ne mogu da znam kako bi se ona ovdje ponašala. Moro, to je sad šta bi bilo kad bi bilo, ali eto neki lični utisak. Ali smatram da Milica nije glupa ni malo da te stvari ne bi radila i da nam to sebi ne bi dopustila. Opet kažem, ne zauzimam ni Mensurovu, ni Milicinu stranu, niti bi me, razumeš, niti to želim. Jer meni stvarno bude žao Mensura koliko puta tu za stolom. Jer ga nekad razumem ja, a drugi ga ne razumeju. Nemam pojma. I evo, moramo da završavamo na samom kraju. Pa možda da te pitam, čula si na koji način te je komentarisao da Lilin otac? Pre, čini mi se, dve nedelje možda. Je li imaš nešto, na primjer, da kažeš tom čoveku? Znaš kako, Darko, ja smatram da je njemu dovoljno njegove muke što gleda ovakve stvari koje mu priređuje rođeno dete. Pa da mu nestaješ i ti na muku. Da mu nestajem i ja na muku. Zaista, jako je ružno to što je rekao o meni, ali mislim da treba više da se pobrine oko svoje ćerke, a ne oko mene. Hvala ti, Aleksandra. Pozdravi za tvoju porodicu, za mamu, Slovenku, i za sestru, i za sve redom. Dušice, vraćamo se kod tebe.